Alo, ko je? Kako da sam pošao? A, gde si Pašo? Pašo, ti si! E, svaka ti čast! Pa rekao sam mojem bataradašinu, kod mojega Paše, reči je svetinja. Gde si to, Pašo? Blizu si! Gde? Novi Pazar? Pa, dobro. Mogu da dođem. Mogu, ne mogu tako brzo, ali mogu. Šta da donesem? Koliko? Pašo, pa... Šta ti pada na pamet? Pa ja sad da zaređem po celom Petlovcu vrata do vrata. Ne mogu skupim više od 300 evra. Ma kaki nije, ma nije tačno. Ma kuj krio nje, šta? Najmo ovaj tako vašo, pa u moje kući se zna kuje peto, a kuje kokoška. U moje kući je kokoška, ne kukuriče. Ne. Alo, alo, Pašo, šušti nešto. Gde si to? U šahte. Kako u šahte? Šta ćeš u šahte, Pašo? Što ne možda pričaš? A ima vas više u šahte. A pa to neka komotna šahta. Komotna, ala vera. Kakje šahte, bre? Kakje kokoške? Ma, Paša, otišao službeno u Novi Pazar, pa isposlovo neke šahte onako komotne. Nisu male kove naše, nego... A pošto zna da sam ja potpredsednik za vodovod, pa on hoće zbog mene i zbog Petlovca, u što Paša obožava...